nada može da bude trudna, a da Debeljko već nije ubio nekog. Dobro, šta ti misliš da sam ja neki divljak, šta? Misli, ja da ti kažem, misli. Stvarno si trudna. Stvarno. Joj, daj mi taj telefon da zovemo Tiču, nek otvara šampanjac. Kakvog Tiču? Dakle, pa našeg Tiču. Pa kakve on ima veze s ovim? Kakve veze ima? Strahinja je otac. Nije Strahinja. Kako nije? Znaš da nije. Otac ovog deteta je fakultetski obrazovan i mi ćemo imati priliku da ga upoznamo. A nije Džukela kao što je Strahinja. Sedi. Odlično si ovo izvela. Treba mi ovde neko moj, razumeš? Pa ja sam tvoja dušo moja. Samo bez te patetike, molim te. Dobro, ajde. Šta treba da radim? Jel bi ti uradila baš sve za mene? Kako to možeš i da pitaš, pa znaš da bi... A jel bi otrovala nekog za mene? Šta pričaš to, dete? Pitala sam te nešto. Nada je trudna, potvrđena. Trudna? Pa što ne kažeš? Pa kažem ti, zato sam i došao ti kažem. Pa šta sad ja da radim? Kako ti misliš? Biću deda jebote! Čekaj. Kaže da Strahinja nije otac. Kako nije? Ma ne znam, tako je rekao. Ma kakve? Pa Strahinja je sigurno otac. Bili smo u šetnju pa smo zakasnili. A i analizirali smo situaciju i... Kakvu situaciju? Da, u vezi sa Nadom. Šta u vezi sa Nadom? Ajde... Sedi da se nam ne svestiš. I obeći mi da nećeš da vrištiš. Postaću tetka. Nada! Nemoguće! Ajde, smiri se, obećala si. Strahinju. Zovi mi Strahinju. Zovi mi Strahinju. Šta ti je pobogu? On je otac, sigurna sam da je on. Strahinja! Ti si Nadi napravio dete, a mene ovde zamlačiš. Sram te bilo! Šta? Jelena, smiri se. Nije Strahinja. Mislim, to i Nada kaže da je otac neki tamo tip sa fakulteta. Ti si znao da je ona trudna i nisi mi rekao. Ti si pričao sa njom jer si mislio da si ti otac. Mrzim te! Kažu da život piše romane. Kažu da život nije fair, ponekad pogodi, al' često mane, i sve je neizvesno, osim sudbine. Kao ljubavi u ratu, za se nema pravila, imaš jedan život, samo jednu šansu da postaneš nikom jer zvezda svemira. Igra sudbine kao kolo sreće, nekoga hoće, nekoga baš neće. Kao na ruletu sve se okreće, a mi smo taoci svoje sudbine. Kako se osjećate danas? Odlično. Svima sam sve rekla. Dobro,
nisam baš sve svima. I kako su reagovali? Pa, brat je presrećen što će postati ujak. Ni u jednom trenutku nije bio razočaran, nije bio besan. Šta više, raduje se ko malo dete. Pa to je sjajna vest. Da, da, da. A znate koliko sam se plašila? Ponekad ljudi unapred smisle neki strah, boje se i shodno tome se ponašaju, a razloga za taj strah zapravo ni nema. Izgleda da nisam baš najbolje poznavala svog brata. Sad ste ga prilično bolje upoznali i to onu njegovu lepšu stranu koju niste ni znali, da? Baš tako. Jeste li još nekome nešto rekli? Jesam, jesam. Rekla sam sestri za njenog bivšeg dečka. Za tu moju obsesiju, za to da sam bila zaljubljena u njega. I kako je ona reagovala? Ona je najbolja sestra na svetu. Sve razume, ni ona me uopšte nije krivila, nije bila ljuta. Vi ste srećna devojka kada imate takvu porodicu. Jesam. Stvarno jesam. Godinama unazad sam imala taj osjećaj krivice zato što izdajem svoju sestru, zato što sam bila glupa, odvratna. A ona je stvarno toliko dobra. Uopšte nije to zaslužila. Ona čak misli da ja uopšte nisam kriva što sam joj zabila nož u leđa. Verujte mi da sad mogu da vratim vreme, nikad se ne bi zaljubila ponovo u tog Luku. Prošlost ne možemo da popravimo i to... Da. Još da su mama i tata živi. Eto. Nekako u poslednje vreme razmišljam sve više o tome kako bi oni bili srećni i ponosni zbog unučeta. Kada su odgajali takvu decu kao što je vaš brat i vaša sestra, ja sam sigurna da bi oni isto tako reagovali. Ja sam. Zato mi je još teže. Dobro, sad malo rade ti hormoni zbog trudnoće. Ne malo, mnogo. Gde je Jelena? Otišla je po kafu. Znam da znaš. Šta znam? Istinu. Kakvu istinu? A ako možeš, preskoči taj govor u šiframa. Ko je otac Nadinog deteta? Meni nije htjela ništa da kaže. Smislila je priču da je otac neki tamo tip sa fakulteta. A ja u to apsolutno ne verujem. Ja nemam razloga da je ne verujem. Ali ja imam. Strahinja, ja ti nisam adresa za ovu priču. Mila, ti si adresa za istinu. Toliko te znam. Vas dvoje me niste pitali ni za šta. I uopšte ne želim da se mešam u to. Ne tražim da se mešaš, nego samo mi reci zašto Nada ne želi da prizna da sam ja otac deteta. Ma Nada nije na optuženičkoj klupi da priznaje bilo šta. A ti nisi ni sudija, ni tužilac. Zapamti to. A to ko od vas dvoje kome veruje u šta veruje, raspravite sami. Otkud ti ovde? Razgovaram sa Milom. A nije ti palo na pamet da razgovaraš sam? Evo, ja sad idem, pa vas dvoje na miru porazgovarajte. Potrebno vam je oboma. Još nešto da vas pitam. Ostajete pri odluci da ocu deteta nećete da saopštite? Da.
Njegovo ime znaju samo moja sestra i Pančeta, a sigurna sam da me njih dve neće izdati. Mislite da on ne treba da sazna da je to u redu? Pa, ne znam više šta je u redu, šta nije u redu. Doduše, i on i njegov otac sumnjaju. Sumnjaju, ali ja ne želim da... Želite to dete samo za sebe? Da. Ima još vremena, razmislit ćete. Znam. Zato sam već i donela neke odluke. Nadam se da vas te odluke čine srećnijom. Mnogo. Pa, slušam. Naravno, ako hoćete uopšte da pričam. Ma, naravno. Odlučila sam da hoću da počnem nešto da radim. Eto, ja lepo crtam, slikam, pravim neke modele, oslikavam kutije i hoću da radim nešto pored fakulteta. Želim da moje dete ima majku koja će nešto da uradi za njega. Ili nju. Pa dobro, njega ili nju, sve jedno je. Sjajne ste odluke doneli, Nada, sjajne. Nadam se. Samo ne treba bežati ni od onih težih kada one dođu na red. Važi. Da. E, Vuki, otkud ti? Zvali su me iz obezbeđenja, stigla je pošiljka za vas, pa sam otišao da prekontrolišem i preuzmem. Kakva pošiljka? Verenički prsten koji ste naručili. Šef financija je izvršio transfer 100.000 evra uplaćeno Italijanima. Izvolite. Nestvarno. Jebeno nestvarno. Koliko je moćan. Iz aviona se vidi kad je dijamant pravi. Eto, da si to htjela? Da. Konačno imam prsten da se ne postidim. A kako, molim te, da se postidiš nečega što košta 100.000 evra? Pa, konačno imam ono što zaslužujem. Šta ti kažeš po trčku, no? Pa mislim da svako treba da dobije ono što zaslužuje. Tačno tako. Ajde, ustani. Ustraži. Ajde. Šta je bilo? Ustani. Hoću da idemo kroz firmu. Hoću svi da vide moj novi prst. Sofija, moj. Ajde. Nemoj, glupo je. Glupo je. Glupo je. Glupo je. Da, na, na, na. A? Šta kažete? Gospođa Ado, guska je nasela. Eno je njače po celoj firmi. Pogledaj, pogledaj. 100.000 evra. Vi o ovome samo možete da sanjate. Da li si stvarno platio prsten 100.000 evra? Jebi ga! Ima se, može se. Strah. Hajde, dođi, Ćoro. Napari oči malo. Ti ovo ne možeš ni na internetu da pronađeš. O, pa ko je to nama stigao? Ajde da idemo. Ne, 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 ne. Neka i ona vidi. Šta da vidi? Verenički prste. Od 100.000 evra. Gospode Bože. I? Šta s tim? Pa, ti ovakav nikada nećeš imati. Između veličine kamena i istinske sreće ne stoji znak jednakosti. Zavidiš mi, logično. Toliko si želela da postaneš gospođa Kanački. Sofija, idem. Ne idemo. I sam znaš da ne može da preželi to što nije nam u mestu. O, šta se to dešava? Opa, Sofka, pa ti je okupila ovde narod, pa mitinguješ, a mene ne zoveš, ja? Reci mi, ajde, ja malo da se razgalim, da se malo razveselim, što? Pa znaš koliko imam posla na onom radnom mesu što si ti pikirala, nisi dobila? Pa bolje da ti ne pričam. Reci ti meni, Sofkice, moja draga, reci svojoj Dijanici, šta te muči, jeli?
Pa hoćeš da ti kažem šta me muči? Hm? 100.000 evra. Možeš samo da mi zavidiš. Ti, ne samo da nikad nećeš imati ovakav prsten, nego te nikad niko neće ni zaprositi. Lažnjak, 100.000%, a ne evra. Jesi, Ljančuro, glupa. Ti znaš šta je lažnjak, a? A šiješ tamo one majice od mušeme. Dok ti znaš šta je mušema, mi znamo iz koje si čatrnje ponikla. Aj, dosta. Dosta više. Kakav je ovo cirkus? To kakav je cirkus? To pitaj ovu tvoju ženu, ovo klovna koga si oženio, a ne mene. I reci joj da mi ne mlatara ručerdom ispred nosa da joj ne bi tu ruku odgrizla, znaš? I nemojte da me testirate. A ti kako možda dozvoljavaš ovo? Hm? Ona ne vređa mene, nego vređa tebe da si kupio lažnjak. A ti, hodajući cirkusu, proveri u financijama koliko košta ovaj prsten. Mečko cirkuska! Proverit ću ja na psihijatriji zašto te još tamo nisu smestili. To je jedino što me interesuje. Ti, veliko prstenasta, praznoglavko! Juš, što sam ovo dobro rekla! Veliko prstenasta, praznoglavko! Ju, preslatko je! Jedi, jedi! Mogu da te poljubim? Visoka si, ne mogu da te dovatim. A šta hoćeš ti jedno? Jesi dobila prsten? Jesam. I šta onda? Da li ti misliš da prsten ima vrednost koju ima ako ga drugi ne vidi? Ja sam mislio, tebi prsten treba zbog tebe, a ne zbog drugih. A, loše si mislio. Zašto imaš konstantnu potrebu da provociraš ljudi? Koga ja provociram? Hm? Dijana je mene napala, a ti ništa. Nesposoban si jednu psihopatkinju da otpustiš iz firme. I onda sam ja kriva. A što si se okomila na Milu? Na Milu? Pa to je tvoj jedini problem. Ha? Braniš tu seljančuru. Hajde, hajde, razvedi se od mene. Pa nju oženi ako ti do nje više stalo nego do mene. Izvoli. Ajde, Lupeta. Samo kaže, ponašaj se normalno. Ja se ponašam normalno. A ti se ponašaš kao da i dalje živiš u onom brlogu sa tom seljančom. E, nećeš sa mnom tako razgovarati. Ajde, zabrani mi. E, ba možda i hoću. A zapamti jednu stvar. Sofiji Šubarević nikad niko ništa nije zabranio. I neće. E, pa Sofiji Kanački hoće. Pa budi muško, ako hoćeš da budem. Dosta, bre! Rekoh, budi muško, ako hoćeš da budem Kanački. Šta vam je, ori se cela firma od vaše svađe? U pitanju. Kupi mi joj prsten od 100.000 evra, napravi mi pakao od života. Ne pravim ja njemu pakao od života, nego on ne zna da bude muško. Evo, molite, posavetuj me, šta bi ti uradio sad da si na mom mestu? Smirite se, jeste poludeli, ej, vi ovde niste muž i žena. Ma nemoj, nego šta smo? Nego ste gazda i gazdarica. I ovo ostavite za neko drugo mesto, ovde morate da se ponašate pristojno. Šta mene gledaš? Objasni njoj! Ne, nego ti njemu objasni šta znači biti jet set. I da ono što je sramota za brlog, za visoko društvo je i normalno i poželjno. Mrš! Ćao, ljubavi. Ona nije normalna. Razvešću se, jebeš mi sve, razvešću se! Jesi normalna, najde smiri se. Pa neću, kako si smiri? Kako je pa nenormalna? Vidiš da je pucaju hormoni, ej, šta ti je? Možda je... Možda je trudna. A? Misliš da je trudna? Jel, to mi uopšte nije palo na pameti. Misliš da... To uopšte nije loše. A misliš da je trudna? Ti? Što? Je li zabranjeno? Ne, samo sam iznenađen. Imao sam neki posao ovde da obavim, pa sam došao i tebe da vidim. Znači, ja da opet nešto muti. Ajne, trči pred rudo. Sedi. Ohohoho. Napredujemo. Nisi me istirao, a još si me ponudio da sedna.
Zato što mi trebaš. Mali, veliki dečko. Koja je istina u vezi sa Donkom? Sve ono što ti je gospođa Ada ispričala. A kako ti znaš šta mi je gospođa Ada ispričala? Nas dvoje smo se prvo konsultovali šta će ona tebi da ispriča. Možemo nekad nas dvojica da se vidimo, a da nekako Ada nije tu između nas. Da li možemo nekada nas dvojice da razgovaramo, a da nema vazduha između nas? Radi ti kefalo. Šta si očekio? Koliko je Donka opasna? Mnogo. Ima jako vezu. A koja je veza? Sudija Vrhovnog suda. Da li ti je sada jasno šta je tvoja majka uradila? Šta je gospođa Ada uradila? Ada uvek ima svoje manevre. Ali moraš priznati da je to ide odlično od ruke. Daj mi Donkinu adresu i broj telefona. Ajde, daj mi, znam da imaš. Može pod jednim uslovom. Nema uslova, nego mi daj. Koji je uslov? Još uvek uspevam da te prevarim, a? Samo te puštam da se raduješ. Divan si, dečak. I mnogo bolji od onoga što sam misliš o sebi. Izvoli. Čuvaj se. Mnogo je opasno. Ima debelu zaleđinu. Ali ja imam nešto što je mnogo jače od toga. Obećanje koje sam dao tad. Koje sam dao Bošku. Dobro. Odo ja. Čemu s tobom da razgovaram? E, pa ja sa tobom imam. Čemu je tvoj problem? Pošto neizmjerna sreća sigurno nije u pitanju. Šta je moj problem, vidjet ćeš ako ti još jednom bude palo na pamet da pomisliš da možeš da odvojiš Luku i mene. Aj, ne lupaj gluposti. Ni ti, ni on me ne interesujete nijedne sekunde mog života. Odlično poznajem seljančice poput tebe. Podle i pokvarene. Vidim. Sve je meni jasno. Vidi. Ja jesam fina, ali nisam budala. Zato te ne savjetujem da proveravaš da li umem da se bijem i kako umem da se bijem. Koja si ti prostakuša. I sve te reči izgovori sebi u ogledalo da bi dobile neistinitost i težini. Odmah da si me pustila. Da u tom istom ogledalu ne bi vidjela svoj razbijeni nos. Zapamtit ćeš ti ko je Sofija Šubarević. Kunem ti se. Milkina kuća na kraju okraj slobodno kuće. Pa ti stvarno rizikuješ svoj život? Šta hoćeš? Ajde, spusti taj nož. Napolje. Neću ti ponavljati dva puta. I trebaš mi. Ma ti meni ne trebaš. A pošto je to za mene jedino bitno, onda možeš odmah svoje noge da izneseš iz moje kuće, da te ne bi iznosili celog. Aj, smiri se. Nikad ozbiljnija nisam bila. Janko, iskasapit ću te. Šta ja treba da uradim, da ti dokažem?
A šta da mi dokaže? Da si jedina žena u mom životu. Koju zabole dupe za tebe. Eto, ta sam. Da ti pomognem da se lakše izraziš. A što si ti takva prema meni? Vidi, Janko, samo moj pokojni Žile kada bi ustao i došao ovde, mogao bi da mi uradi i da mi kaže šta god hoće. A ti ne možeš ništa. Daj, mani me više tog Žileta. Ma manućeš se ti sam. A ja se Žileta nikad manuti neću. I sudbina se pobrinula za to. Sudbina? Kakva bre sudbina, taj čovjek je mrtav pola tvog života. Ali nisu njegov rođeni brat i sinovac. Šta pričaš ti? Je li moguće da si ti toliko poludela? Pričam o Ivanu Ožegoviću, Žiletovom rođenom bratu. I Aleksi Ožegoviću, nekada kanačkom, Žiletovom rođenom bratancu, koji ovde žive sa mnom. Eto, o tome pričam Ološu. A sad marš napolje da ne bi sutra zvala komšije na svinjsku daću. Pa ti lažeš, čoveče. Ti lažeš da je Aleksa Žiletov bratanac. Jeste, jeste. I moj rod rođeni. Ja u ovoj kući živim sa svojom porodicom. I za tebe ovde nema mesta ni vazduh da udahneš, jer me i to guši kad si ti u pitanju. Ajde, marš napolje. Pa rabo, Belosvetce. Ma napolje! Znači, nasele. Apsolutno. Kako je moguće da je tako jedna obskurna osoba zaludala mog sina? Muškarci ne biraju ko će da ih zaludi. Kao oni žene. A izbori su često čudni. Ali on uopšte ne vidi da je ona esencijalno zlo. Kako je moguće da tako nešto ne vidi? Pa sve je moguće, gospođo. Glupača jedna. Prostakuša, primitivka. Počet ću da mrzim samu sebe što imam neodoljivu potrebu da je nazivam pogrdnim imenima. Što je užasno. Postajem sama sebi suprotnost. Ona u meni budi ono najgore, a to nikako ne želi. Smirite se. I to će se rešiti. Koliko dugo mi već to govoriš? Uveren sam u to. Prosto je neverovatno kako sam sa svih strana okružena ženama koje hoće da unište moju porodicu. Ima tu i lepih vesti. Lepih vesti? Video sam se sa Aleksom. Sigurno te pitao nešto u vezi Donke. Jeste. I? Dao sam mu njenu adresu i broj telefona. Pa zašto, za Boga? Zato što će se on boriti za ono što je obećao Bošku. Lepi moj sin. Hrabri, pošteni moj sin. I šta kažeš? Vitlala ti rukom ispred nosa sa prstenom od 100.000 evra. Da, da. Kakva prostakuša, gospodine. To je Ološ. Pa ljudi nemaju šta da jedu. Ona nosi vrednost jedne kuće na prstu. E, šta sam ja odgajao? Pa taj Luka je potpuno nenormalan kad jednoj kalašturi kupuje prsten od 100.000 evra. Yeah. Strašno. A tebi ni dinara nije dao. Pa dobro. To ma šta nema. Dobro? Ma stoka jedna bogataška. Novokomponovana. Strašno. Ma treba sve da mu uzme ova. Ma neka mu sve uzme, ma i treba. Pa dobro, nije Luka prvi koji je kupio tako neki skupi prsten, a? Pa nije, da. Koliko beše košta onih tvojih?
vam priznati da sam malo iznenađena da ste me zvali da se vidimo u ovakvom sastavu. Da, i ja sam iznenađena. Priznajem da ovo nije moja omiljena kombinacija za izlazak. Mi nismo ovdje privatno da bismo se družile. Ovo je poslovni sastanak. Poslovni? Da. Neki problem? Ne, ne, ne. Nikakav. Ja samo ne znam šta bih ja to tačno imala poslovno da radim sa ovom osobom. Ne znam ni ja, Klaudija, ali svoje pitanja zadržavam za sebe. Dosta. Kako mogu da vam pomognem? Stojim vam na raspolaganju. Imam za vas dve priče o dva prstena. Dva prstena? Interesantno. Jedna će obraditi priču o jednom ukradenom prstenu, a druga o jednom vereničkom prstenu. A da li može da se bira ili... Lako. Jedan prsten se tiče lažne baronice Domke de Saeli, a drugi prsten se tiče Sofije Šubarević. Baš se znaje. Manekenke. Izvinjavam se. Ja sam već odabrala manekenku. Uniću i lični pečat u taj obračun. Pretpostavljam da je neki obračun u pitanju, zar ne? Dobro, pretpostavljaš. Prevarena sam. Udala sam se za pola imovine. Pa, aj sad najbolje tu drugu polovinu baci, razumeš? Pa će ti ostati samo to prstenje. Pritom, taj prsten je odvrat. Ali vredan. E, a znaš kada ćeš to da shvatiš? Kada budeš prodavala to prstenje, a prodavat ćeš prstenje ako svojom histerijom i ludilom budeš sve upropastila. Da li ti shvataš da ne mogu da ga podnesem? Najradije bi ga zadavila na spavanje. Ne zanima me, bre. Ne zanima me. Imamo suviše veliki cilj da bi te neka mržnja prema nekom tamo Luki Kanačkom zaslepela, bre. O, ajde, prestani da filozofiraš više. Srećom, pa... Imaš mene, pa sam uspio malo da iznemfujem to tvoje današnje ludiranje. Srećo. A kako si to uspeo? Rekao sam mu da si možda trudna. Užas. Si vidio u čemu je problem? Kako možeš da lupetaš takve gluposti? Ja lupetam, primio se, dečko, smirio sam ga. Nije valjda da prostačina voli decu. Izgled. Strašno. Ali nešto sam shvatio. Šta? Pa mislim da sam skapirao zašto si nervozna. Hajde, prosvetli me, molim te. Nemate tako često kod mene više. Pa? Nema me. Imam jednu ideju. Napravimo dete, slično nam je genetika. No, fuj, preziram decu. Aj, mačko. Ne preziraš ovo. Ali taj verenički prsten od 40.000 eura sam ja odebrala za tu odvratnu osobu. Stvarno? Pa to, to je bizarno. Mislim, šta god to znači. Što tebi maca pojela jezik? A zašto sam ja na tapeti? Nisam ni kriv ni dužan, a? Pa dobro, nije baš da nismo dužni. Ali nije on stvarno. Evo, tu krivicu preuzimam na sebe. Ako ovo nije ljubav, ja onda ne znam šta jeste. E, stvarno sram vas bilo, šta sam ja kriva? Pa to što je nisi otkinula ruku kad ti je mahala tom kamenčinom ispred vas. Ne, ne, pa ja da vam kažem, pa mene treba da zaposlite tamo. Pa da vidite kako Musa dere jarca. Pa ako sam je tukla onako ispred tičinog kafića, čekaj, jel možete da zamislite kako bi je lešilo od batina svaki dan? Evo, ja zamišljam i već mi nije dobro. A Sofija Šubarević nosi prsten sa lažnim dijamantom, za koji tvrdi da je plaćen 100.000 evra. Meni je ovo šokant. Dno dna. Mene ne interesuju vaši međuljudski odnosi. Da preciziram, interesuje me samo da sve bude urađeno kako treba, u skladu sa onim kako vas i plaćam.
Uz to imat ćete prave informacije umjesto lažnih. Na istinitim informacijama ćete graditi priču. Tako da će ove dve osobe biti trajno osramoćene. Ja već imam ideju šta ću da uradim. Ako se ne varam, ti imaš i neku ličnu motivaciju kada je Sofija u pitanju. Apsolutno imam i ne krijem to. A koja je tvoja motivacija? Meni su iskreno pare dovoljna motivacija. I još nešto. Da? Ako bilo šta od ovoga procuri pre nego što bude sve objavljeno na televiziji i u novinama, budite sigurne da ću saznati ko je izdao moje poverenje. I da ne bude zabune, završit ćete posao i daćete mi da sve vidim. I ja ću odlučiti kada će sve biti objavljeno. Već u skladu sa mojim daljim poslovima. Pošteno. Slažem se. Dobro je. Bar sam vas u nečemu ujedinila. Šta to nije bilo za telefon? Pričaj. Višnje. Borit ću se za svoju višnju svim raspoloživim sredstvima. Ja sam došla da vam pokažem prsten koji mi je poklonio vaš sin. Porezna glupost. Ne razumem zašto vređate svog sina. A zašto misliš da sam pričala o njemu? Problem. Ne. Zar izgledam kao da postoji neki problem? Pa ne, ali uglavnom si dosta pričljivija. Pa ne želim da se tvoja devojka ljuti i da pravi ljubomorne scene. Ona uopšte nije takva devojka. Možda nije takva kad je sa tobom, ali kad je sama... A šta želiš da kažeš? Treba malo da pritegneš Nadu, da ti prizna, brate. Jer si ti skroz poludeo. Da pritegnem trudnu devojku, ti si stvarno odlepio, čoveče. Nabaci ti Nadi da smo mi spremni da priznamo dete, iako nije naše. Sofija Šubarević, Kanački. Što s njom? Dolazi ovde. Dolazi. S kim? S muškarcima. Slušaj me, sljedeći put kad dođe, hoću da je slikaš. Golo. Sofijinu ruku i verenički prste. A čemu mogu da zahvalim na ovom pozivu? Prstenu. Kakvom prstenu? Onom koji je ukraden od Ade Kanački. Pa gluposti. Običan trač. A i priča se da ste ga prodali. Ostatak razgovora možete slobodno da pročitate u novinama. Šta hoćeš? Za početak, normalan razgovor. A za početak ćeš mi reći zašto Debeljka šaljete na put bez putnog naloga i to u nekim alternativnim putevima, da ne kažem koji jebinama. Šta muljaš? Ovo što ću ti sada reći, možda će ti delovati sumanuto. Šta to? Moramo Lili da nađemo nekog muškarca. Molim. Šta je ovo? Je li ovo kupleraj? Na šta ovo liči? U čemu je problem? Ajde, dođi u kancelariju da ti pokažem u čemu je problem.